misliš da ne ideš auto? Ne, bre, da idem da tražim parking, kao si još ti normalno. Ne, bre, pozovem taksi, to je to. Pa dobro, da. A mogu siđem i peške dole, šta, nije mi nije tu ništa dole. Ja kad dođem ovdje do kružnog toka... Pa do posljed... dakle je ono, dakle je poslije čas. Da. Mislim, čas, nije čas, to se čini, ima štrafta, ali dobro, imaš ovdje ove kafeće, su ti odmah tu. Ovo što ti pričam za večeras, za muziku uživo, za pacijenta, ovdje odmah tu. Ali na plaži, ne vidi sad ovdje, ali to su. Ne, uzet ću ovaj, uzet ću taksija. Taksi spusti za čas. To 1 euro možda bude, 2 eura i čao. Ne, možda bude ni 1, ni 2, ni 4, da. Dobro, neka budi 5. Ništa strašno. Pa to ti kažem. Bolje mi to nego da uzmem da tražim parking. Parking ili da plaćaš parking ili da se cimaš, nerviraš. Isto ti dođe. Kao sinoć. Nema šanse. Ništa, ja uzimam kesu, uzimam ranac, tvoj kofer, sve. Moj zaboravim nešto još. Reći ću ti samo tamo se. Gdje da skreneš gore. Da nemam kofer išla bi pešaka, nije mi problem, nego ne bukam kofer, a to ti mi ne bukam kofer. Gdje sad, pravo?